Danas jedan specijalan video na ovom kanalu, zato što je sa mnom finalista Slagalice, učesnik mnogih kvizova, osvajač mnogih nagrada na tim kvizovima, pitanje Mihajlo Zdravković, koji je, jeli, silom prilika i moj kum. Mihajlo, dobrodošao. Kada si vice šampion? Vice šampion Slagalice. Kume, dobrodošao. Evo, bolje da naš. Danas imamo jednu prazniču humanitarnu emisiju. Ja sam spremio 10 pitanja koje nisu obična kviz pitanja, na kraju ću da vam otkrijem zašto nisu obična. Za svako pogođeno pitanje, odnosno ako vam da tačan odgovor, ide 20 evra u humanitarni fond u koji ćemo na kraju platiti novac. Ako ne odgovori tačno, 5 evra ide u humanitarni fond. Novac ću uplatiti osobi ili organizaciji, vi predlažete u komentarima, koji komentar budemo najviše lajkova da ne odlučujem ja, tu ću platiti novac. Mihajlo, si spreman? Spreman. Sigurno? Sigurno. Pa sad nije. Zato što nisu obična pitanja, vidjet ćete zašto. Pre toga, besplatite se na ovaj kanal, mislim da sad treba preteknemo Gogu Sekulić. Kada dođemo do 100.000 subscribera, neko od mojih subscribera će dobiti PlayStation 5 od mene. Eto, je li to besplatite se u onoj listi novih reči? Ne, to je moja reč po zajmisu jednog pametnog čovjeka. Ja ti informaciju. Između ostalo. Pa vič. Svak slučaj, besplatite se na kanal, što pre stignemo do 100.000, pre će neko od vas dobiti Sony. Idemo na video. Postavili smo Mihajla, koji je učesnik mnogih kvizova, u vruću stolicu, mada nije vruća, više je isflekljena, pa sam nju uzeo iz nevne sobe, deca su je, da. Ovaj, deca su je uništila, tako da mi je žena dala tu stolicu. Imamo 10 pitanja, ja ću ti postaviti 2 pitanja koja učestvuju u ovom nagradnom fondu, koji ide u humanitarne svrhe, a nakon toga sledi jedno relax pitanje koje ne donosi ništa. Da. Pravila su jasna, na svako pitanje ima 4 ponuđena odgovora i ima samo jednu pomoć tokom tih 10 pitanja, to je jedno pola-pola. Pomoć prijatelj. Nema pomoć prijatelj. Pomoć kumšt. Prvo 10 pitanja glasi. Koji srpski glumac je imao dedu Nemica? Ponuđeni odgovori su Zoran Radmilović, Danilo Stojković, Predrag Eidus ili Stevo Žigman? Zoran Radmilović. Odgovor je tačan. 20 evra ide u fond. Ok, idemo na drugo pitanje. Svaka čak si ovo znao ili si? Znao si. Ne znam kako sam znao. Znam li Zaječar? Ne znam šta će nema tu Zaječar. Znam, ne pre tebe. Ok, idemo na drugo pitanje. Grupa 47 okupljala je slikare, pisce, arhitekte ili kompozitore? Koliko je vreme? Pa neograničeno kao milioneru, ali nije, jer da su ga si kamerali. Hvala ti bio ćeš. Pa čekaj da razmislim. Šta je ponuđeno? Slikari, pisci, arhitekti ili kompozitori? Može pomoć. Pa imaš samo jednu. Ne imam samo jednu. Pa dobro. A šta je pomoć? Pola-pola. Slikar sam ovo na tok misli kao milioneru. Da, nisam sigur. Slikari, pisci, arhitekti ili kompozitori. Šta će koji 47 kompozitor u Srbiji, ja? Teško. Ajde, imaš još 10 sekundi. Imaš još 10 sekundi. Što da me, ja ih više pravilo u hodu. Slikari, pisci, arhitekti ili kompozitori. Slikari, pisci, slikari. Odgovor nije točan. Pitanje su pisci. Prvo, relaks pitanje, pošto si dosta puta bio u Potteri, glasi kakav je Šeremac uživo? Dva je dosta puta, jel? Da. I oca, sasvim prirodan, jel? Koji je oca, Šeremac? Pa to, pa Medović. A, da, Slobodan Medović, to. Sljedeće pitanje iz popularne kulture. Koji glumac od 4 navedena je najčešće igrao lika koji nije dočekao kraj filma iz nekog razloga? Jack Nicholson, Al Pacino, Dustin Hoffman ili Robert De Niro? Gde je Sean Bean? Od ponuđenih. Jasno. Kraj filma? Nije toliko kompleksno pitanje, možeš da probaš da pogledaš. Čekaj, ko je prvi? Jack Nicholson? Ko najčešće gine? Jack Nicholson, Al Pacino, Dustin Hoffman ili Robert De Niro? Dakle ti ovo... De Niro. De Niro neko. Odgovor je tačan. 20 evra znači 45 za sad. Idemo četvrto pitanje, ste spremni? Kolega, kume. Za koje dve oblasti je Linus Pauling dobio Nobelove nagrade? Hemija i mir, hemija i fizika, fizika i mir ili ekonomija i književnost? Ok, mir je jedna, hemija i mir. Tačno odgovor. 65 evra. Bravo, idemo dalje. E sad idemo na opet mini pauzu. Sljedeće pitanje koje ne donosi ništa, osim, nadam se, zabavnog odgovora, koja ti je omiljena voditeljka Slagalice, ali moraš da kažeš. U kom smislu? U svakom smislu. Ti reci, ja gledalci ne pogađaju u kom smislu. A Milica u svakom smislu. Milica u svakom smislu.
Peto pitanje. Prvo veliko takmičenje na kome je Dragan Kićanović nastupio za reprezentaciju. Odigralo se u Čehoslovačkoj, Jugoslaviji, Španiji ili Belgiji. Znači, Kića, Brkovi, ovo ono. U Jugoslaviji. Vizualizuj Brkove. Da, da. Čačak. No, Čačak s Brkovima. čekaj da razmislim, a nije Željko, a da ono, nema. Mogu da ti kažem koje godine kao malo pomoć? Je, može. 1973. 73. Dobro, 70 je bilo Jugoslavije. Jasno ti je po nepornim godinama u pitanju Evropskog prvenstva. To je jasno, samo ne znam gde. Čekaj, šta je Belgija? Ponuđene zemlje su Čehoslovačka, dobro. Jugoslavija, Španija ili Belgija. Ne znam, pouzeli smo tu nešto sigurno, ne sad ja tu kao pametim, kao Potteri, da. Belgija. Odgovor nije tačan. Znači, odgovor je Španija. Okay. Na tom i na naravno dva prvenstva smo postali prvaci Evrope. Igralo se u Španiji, Jugoslaviji i čini mi se Čehoslovačko ili tako nešto. Konkretno, ovo je bilo u Barceloni 73. Gdje? 70 evra je u fondu za sada. Šesto pitanje. Koji američki predsjednik se pojavio u TV seriji Laugh In? Lyndon Johnson, Richard Nixon, Jimmy Carter ili Gerald Ford? Znači, Johnson, Nixon, Carter ili Ford? Još uvijek imaš pola pola. Daju pare, no? Pa šta pola pola, kad nijedno nije, mislim, Reagan je glumac, šta su ovi, ovi su predsjednici sad. Znači, Johnson, Nixon, Carter, Ford. Zato jeste zanimljivo. Nixon, Carter, Ford, nije zanimljivo. Čekaj, serija Laugh In, šta je to? Nemam pojma. Uj, Carter, Nixon, pa nima neka pomoć tu, brate, koje godine to bi? Koje godine? Ajde ovako, često se pojavljaju Simpsonovima njegov lik. Carter, Nixon, Ford. Pa onda je Ford, onako da je biljuška smrt. Nixon. Nixon se stalno... stalno se pojavljaju Simpsonovima, dobro. Okej, okej, opustit ćemo ovu napetu atmosferu. Za sad imaš koliko? 3 tačna, 3 netačna, to je 75 evra, nije loše. Ali gledalci, na kraju ćete da vidite zašto uopšte nije lako odgovoriti na ovo pitanje. Nisu obična kviz pitanja, vidjet ćete posle. Posle šestog pitanja, planirao sam te pitam da ispričaš neku anegdotu sa snimanja. Pošto je bila i onda smo interakcije preko društvenih mreža bila interesantna i učestala ja. Jedan gospodin je tražio, pored svega ostalo što je bilo, jedan gospodin mi je tražio koji te video, koji te video na televiziji. Da, na televiziji, na slagalici. Video, prosimo se. To ne koncene gledalci. Tražio mi gospodin broj telefona da bi mi, šta misliš šta? Masirao stopu. Možda, ali pre svega čestitam novu godinu. I sad, nažalost, nikad smo saznali. Sigurno bi ti masirao stopu, 100%, 100%. Računamo da sam pogodio. Okay. Sreća nova godina. Ja, ostavit ću njegov Instagram. Instagram u opisu videa, pa vi... Kada ste mi čestitali? Pa ga naklikit ćete. Idemo na sedmo pitanje. Knez Boris Golicin je osnivač moderne geologije, numizmatike, seizmologije ili heraldike. Čekaj. Šta je prvo? Trebalo bi da vidim negdje prije. Znači, Boris Golicin je osnivač moderne geologije, numizmatike, seizmologije ili heraldike. Moderne heraldike. A ovo tu znam, brate. Pitanje iz 19. veka, šta? Ništa mi bude heraldika. Odgovor nije tačno, pitanje je seizmologija. Šta stane na zemlju, pa kad ga podrma, on zapiše. Obuče se moderno. Koliko te knježe ovo podrmalo? Pa ne znam, šest, brad, za šest. Pa možda prođe. Ajmo, zakraj. Evo ga za šest. Oćemo li gulici me zakraj, 8x6. Gledajte The Books of knjige ako niste. Da, okay. Gledajte, jesu. Drugi muž Britney Spears zove se. Da. Marshall, Jason, Kevin ili Sam? Hoćeš malo pomoći? Imala je tri muža do sada. Okej. Ovaj je drugi. Da. Okej. I vjerojatno imaš i ovu drugu dvojicu u pomoći. Apsolutno, da. Bravo. Evo, daću ti pomoć 25-75. Nije Marshall. Jason, Kevin ili Sam? Kevin. Odgovor je taš. Naravoučenje... Kad ne znaš, pritisni A, B ili C, da. Naravoučenje za kvizove ne treba pamet, nego sreće. Yes. Okej, osam pitanja, 4 tačna, 4 netačna, to je 100 evra do sada. Dobro. Nije loše. Ja imam jedno pitanje sad. Mesec dana na pustom ostrvu sa jednim trgačem, koga biraš i zašto? Ta ponuda je primamljiva, ali... da,
Ne znam, Sova delo je primamljivo, ali... Ja sam mister veliki, zato što... A ovo zvuči puno. Ne, ovo neće. Ovaj, ne, ovaj, sam da ne, ne, mislim da ima tetku tamo, pošto svuda ima tetke, pa možda ima na pustom ostrovu, pa da. Da, dobro, ovo će ovi koji verno prati kviza razumiti. Dobro, posljedne dva pitanje. Da, su malo lakše nego... Malo su lakše, da, i posebno su mi draga. Da, dobro. Zato što su iz oblasti koja ja volim, to je sport, da. Nije gaming. Deveto pitanje glasi, trenutno imaš 100 evra da. U budžetu. Koliko sezona je bilo potrebno Michael Jordan da postane prvi put najbolji strelac ligi? Znači, kad je ostavio svoju prvi put da je bio najbolji strelac ligi? 1, 2, 3 ili 4? Znači, u kojoj sezoni? Prvi, drugi, treći ili četvrti je postao najbolji strelac ligi? Sad ja kao pametan, ali da sam četvrti, valjda ušao u ligu. Bio odmah dobar, ali da li baš bio najbolji strelac? A mi pola, pa šta? Najme pola. Prva ili četvrta? Četvrta. Okay. Četvrta sezona je tačan odgovor, tako da 120 evra za sada. I poslednje pitanje se opet odnosi na najvećih svih vremena, Michael Jordan. Dres Michael Jordan sa brojem 23 u njegovu čast povukla je dva NBA tima, a to su Chicago i Washington, Washington i Philadelphia, Chicago i Miami ili Chicago i Charlotte. Je, znaš kako, ja mislim da ovo znam. Znači, baš u njegovu čast. Znači, ne sad da je taj klub... Nakljik će ga. Baš u njegovu čast. Znači, nije da je 23-ka pa je neki drugi igrač jeste, tako da je. Nego baš jasno, u njegovu. Jasno, jasno. Dobro, Chicago jeste, a igro je koleđ u ovoj... Na Tar Heels, kao zove, Severna Karolina. I onda bi mogu da je Charlotte. Mislim, zato što je vlasnik? Zato što... E, pa da, ali nije... Mislim, vlasnik. On prvo nije bio vlasnik. To je, ne znam kako su povukli, vratno, dok jeste bio vlasnik. Sad vidiš to, nema sad malo... Koleba, ali... Ha, ne. Chicago i Washington, Washington i Philadelphia, Chicago i Miami ili Chicago i Charlotte? Pa Charlotte ne zvuči zbog Karoline, sam da li u južnu ili severnu, više ne znam, ali šta je pomoć prijatelja? Pomoć prijatelja ti ja pomognem, pošto znam tačno. Hoćeš. Pošto je u humanitarni svrhi, do sada imamo 120 evra. U pitanju su Chicago i Miami, verovali ili ne. Okay. Nisi bio ni blizu, ali recimo da zaokružimo na 150 evra. Može? Evo, ok. Sad možeš da vidiš ova pitanja, ali nismo završili. Yeah. E sad, u čemu je stvar? Čisto da vama malo pojasnim. Ovi 10 pitanja nisu obična pitanja. Odnosno, većina ovih pitanja nije obična pitanja. To su pitanja od ovih 10. Tri su pitanja koje su bila za najveću nagradu u srpskoj verziji milionera. To pitanje 15. čuveno, otvoreno tri puta, što možete vidjeti u mom prethodnom video kvizovima, pogledajte. Otvoreno je tri puta, ovo tri pitanja su bila odatle. Ostala pitanja su bila, evo istina, klizu sam se. Ostala pitanja su bila ili iz epizoda u kojima su se pojavljivali javne ličnosti, ili iz epizoda Hrvatskog milionera, gde su takođe došli do poslednjeg pitanja. Tako da, 8 od ovih 10 pitanja su bila iz kategorije najtežih, tako da je to. Pokazao si sasvim solidno znanje s obzirom na težinu pitanja. Vama hvala što ste gledali ovu, ajde kažemo, prazničnu epizodu. U komentarima napišite kome bismo mogli da uplatimo novac. Opet kažem, komentar sa najviše lajkova će, jednostavno tamo ćemo uplatiti da ne biram ja, nego izaberite vi. I to je to, besplatite se na kanal kad dođemo do 100.000 subscribera, neko dobio PlayStation. Besplatite se. Ne prati mi kanal uopšte. Mihajlo, hvala na gostovanju. Besplatite se, moram se. Mihajlo, hvala na gostovanju, pa dođeš neki put. A, dobro, došlo. Hvala tebi. E. Kako si kažeš, hvala tebi. Hvala vam na pozivu. Hvala vam na pozivu. Prijetno. Čekaj, hvala.